poslednjoj desetini godina srpska prestonica upamtila je abdikaciju jednog kralja, zdravog, pravog, snažnog, jakog i mladog, u korist tek punoletnog sina, pa skandal oko njegovog venčanja, dinastički prevrat, izvršen u krvi do ramena, krunisanje novog vladara. Previše istorije u tako malo vremena, ali je varoš na Ušću bila suočena i sa drugačijim prevratima. Bez kraljevske krvi i srca na vrhovima oficirskih sablji i bajoneta. Gradilo se kao bunilu, nicale palate jedna za drugom, čak je kuća srama napravljena na kraju Bosanske ulice. Sokaci, patosani kamenom, kočije bez konja više nisu bile retkost za kojom su do iznemoglosti trčala varoška deca i badavadžije. Grad je osvetljen fenjerima na elektriku. Tramvaji su prevozili narod, po kućama se svirala veštačka muzika bez ljudi. Moglo se razgovarati preko žice, ti da budeš na topčideru, a otac na dorčolu i da divanite kao da ste u sobi. Rekom su plovili beli parobrodi sa kojih se čula svirka i kikot. Moglo se gvozdenim putem i mašinom do Kraljeva i Niša i na istok i na zapad i do Beča i dalje do Carigrada i još. Beograd. Siniša Kovačević. Dobrodošli. Bolje, hvala vam što ste došli. Zašto ja ovo kažem? Sad ću da se vratim na sam kraj knjige. Na sam kraj knjige piše ovako. Tako ja pišem. Surduk 25. maj 2022. godine. Dakle, manje od mesec dana vi ste ovde i to je meni čast i ponos. Pa i meni je zadovoljstvo. Ja prosto moram da kažem da naravno, ako se uzme dešavanje u toku današnjeg dana, ne bih, otkazao bih gostovanje bilo kome da se nije radilo o Hanibalu. Zato što sam imao neke nepredviđene okolnosti u Beogradu i mislim neke stvari koje se ticale jučerašnjih obaveza, a pomerene su zbog nekog jučerašnjeg onog štrajka, zatvaranja gazele i onda nešto tako porodično i ajde, onda sam upravo zato što nam je ovo već, ne znam, drugi, treći intervju u kome pričamo o tome što se zove moja literatura, odlučio da napravim taj napor i opet naleteo na nevjerovatne stvari, na put koji je zatvoren jer se asfaltira, naravno da niko o tome nije obavestio nikoga, pa sam onda između Golubinaca i, ne znam, Rume, morao se vraćam 30 km. Da, ali dobro, evo, tu sam, sa radošću. Beograd, ono što znam iz razgovora sa vama, to je da je u stvari ovo prvi deo petoknjižja, no dobro. Ako Bog da. Ako Bog da. To ću da vidimo. Onda ste vi rekli, ako hoćeš da nasmeješ Boga, samo mu kaži svoje planove. Pa da, uvek se Bog iskreno nasmeje kad neko koga ne konsultuje, kaže imam te i te planove. Ja sam pomalo, hajde da kažem naivno, dečački, ako hoćete i pravi izraz, dosta glupo ušao u koncept nečega što treba da bude petoknjižje u godinama koje ja imam. U mojim godinama se ne planira ni pisanje dužeg pisma, a kamoli pet romana. Ali to je suština, dakle, što sam hteo da sa pet romana obuhvatim ceo jedan vek Beograda. Moja zahvalnost i moja ljubav prema Beogradu je golema. Velika, ja sam u Beograd došao kao Mitrovčanin, kao sremsko Mitrovčanin došao, dakle, malte ne kao golobradi dečak i sve što sam u životu napravio, stekao, sam dobio zahvaljujući Beogradu. I to bi trebalo da neka mala zahvalnost, mali omaž, da se počne, kao što se sa tom knjigom počinje, sa dočekom 1900, a da se završi sa 2000-om. Otprilike taj dugi prostor se smešta u pet romana, evo. Prvi je gotov, hoću li stići da završim ona četiri, ne znam, ali je suština u tome da to, dakle, nije jedan roman u pet tomova, kao što je, recimo, Rat i mir u četiri toma, nego to treba budu pet inokosnih, potpuno samostalnih romana koji treba da čine jednu poetičku celinu, ali i da budu i pojedinačno. Ako izuzmem priče o holokaustu, ako izuzmem romane koji su pisane na tu temu, ja ništa strašnije u svom životu nisam pročitao jezivije od prvog poglavlja ove knjige. Pa nemojte je tako hvaliti, retko ko će vam uzeti u ruke.
Šalim se. Čovek na sve može se navikne, samo ne na glad i žeđ. Ne može se navikne na smrt najbližih. A kad je ta smrt proizvedena jednim tako ponižavajućim razlogom, kao što je to nedostatak hrane, onda je to mora da je jezivo. Prvo pogledaj, sam čitao odmah da vam kažem dva dana, ako mi verujem. Pa verujem, da, verujem, naravno. Naravno, evo da vaši gledaoci brojni znaju o čemu se radi. Dakle, roman se bavi sudbinom trojice dečaka koji će nekim sticajem čudnih okolnosti istoga dana u septembru 1899. na dan male gospodine sa tri kraja sveta doći u Beograd i onda će ih tako život i sudbina ukrštati, razilaziti, spajati, odvajati itd. Pa je jedan od te trojice koji dolazi u Beograd, u stvari dolazi jer ga otac šalje da mu spase glavu, da ga spase od te užasne hercegovske gladi koja je harala Hercegovinom u to vreme, da nađe nekog kuma koji će ga uhljebiti, koji će ga odhraniti, koji će ga prihvatiti, jer u to vreme, naravno, kao i sve druge okolnosti koje se ticale moralnih prosedeja, su bile nedvosmislene, te tako i kumstvo, ovaj nesrećnik koji ga šalje u Beograd iz Hercegovine preko pola carevine, a ta carevina se zove Austro-Ugarska, tako što ga prvo šalje brodom iz Kotora, prvo peške do Kotora, pa onda iz Kotora brodom do Trsta, pa iz Trsta vozom do Beča, pa iz Beča vozom u Beograd i tako dalje, tako dalje, da bi on, dakle, tu došavši, u stvari zalupavši na kumovljeva vrata, dočekao informaciju da je kum umro proletos. To je početak knjige. Da. E sad, taj sistem u kome sam, dakle, da bih uspeo da dočaram tu strahotu, glad i morao da uđem u pomalo naturalističke opise, verovatno je kod vas izazvao tu vrstu muke prilikom čitanja, ali dobro, mislim, nije pisan, nije u pitanju komedija, nije u pitanju... Ali ono što je nije ovo, živo što je poljem preći, da, što kaže Pasternak. Ali ono što je posle olakšalo čitanje, dakle, od drugog, od tog dolaska u Beograd, olakšalo čitanje i onako se čita, kažem, prvo pogled sam čitao dva dana, jer mi je trebalo da to sažvaćem prvo, a posle toga se čita onako u dahu ili bez daha, iz više razloga. Čoveka zainteresujete i već vidiš da će se tu sudbine ispreplitati, a ima i neverovatnih, sjajnih scena, melodrame, ljubavi. U stvari, koncept cele knjige je negde ljubav. I šta se sve zbog ljubavi može učiniti i odnosno kojim čudnim putevima vas sudbina kroz ljubav može odvesti. Pa da, dakle, koncept celog romana jeste da kroz sve taj jedan vek u stvari prati sudbine tih ljudi koje, čije živote radikalno i drastično menjaju ti veliki istorijski događaji. Dakle, naravno da je veliki istorijski događaj ubistvo jednog kralja i kraljice i dinastička promjena, ali ja se u romanu ne bavim sudbinom Drage Mašin i Aleksandra Obrenovića, kao što se u drugom delu neću baviti sudbinom Aleksandra Karađorđevića, njegovom ženitbom sa Marijom, rumunskom princezom, ili njegovim ubistvom u Marseju, nego upravo onim situacijama koje će ti vele događaji proizvesti kod malih ljudi. Pa tako, dakle, taj događaj u kome se u noći ubistva kralja Aleksandra Obrenovića po Beogradu, po kućama viđenih Obrenovićevaca, dakle, lupa na vrata da se Obrenovićevska bagra pohapsi ili tu na licu mesta eliminiše, jednog trenutka jedan malo pripiti podnaredni klub lupa na pogrešna vrata. I ta lupa na pogrešna vrata će dvoje mladih ljudi koji tu u sasvim dva različita socijalna modela žive, ona kao neopoziva gazdarice, neopoziva autoritet, a on upravo kao taj mali koji je, dakle, došao iz Hercegovine, samo je prošlo već nekoliko godina, dakle, u funkciji spoljnog momka, spojeni tom bukom, zajedničkim strahom da
je život u pitanju da ukoliko ta čvrsta hrastova vrata popuste pod udarcima kundaka, da je to kraj, kad neki major dođe i tog pijanog podnarednika pošalje na pravu adresu, a to je susedna kuća, shvatiti da im se gola ramena dodiruju, shvatiti da su jedno kraj drugog i onda će to, dakle, kao što je logično i normalno, da rezultirati ljubavlju, rezultirati čak i fizičkom ljubavlju i roman odvesti u jednom sasvim novom smeru. Da nije bilo tog ubistva te noći, da nije bilo tog kraljeubistva, da nije bilo tog podnarednika koji je pogrešio umjesto na broj 8 lupao na broj 6, verovatno se to nikad ne bi dogodilo. A što ste rekli ovo ljubav, melodramsko, pa nema velikih ljubavi koje nisu tužne. Mislim, te velike ljubavi završavaju u romanima, završavaju u strofama, završavaju... Ove srećne ljubavi kuvaju kupu s ovčetinom. Da, to ste i napisali. Da, pa ne znam, moguće. Jeste, jeste. Onda mi dozvolite taj samo citat. Samo što kod nas kad kažete melodrama, to po definiciji ima neki pomalo pežurativni predznak. Ne bi trebalo. Ako melodramu tretirate kao ljubavnu priču sa tužnim krajem, onda je Ana Karenjina melodrama. Naravno. Je tako? Ako melodramu tretirate... Kada rekao sam, ima melodramskih momenata. Ne, nemam ja ništa protiv. Kao što i u Godini vrana imamo onaj melodramski moment. Ali ako neko moment. Sad, našto od ovih novih generacija, ima potrebu da nečiji film ogadi ili ne znam, on će da kaže melodrama, 97% od 100 najboljih filmova na svetu su da, melodrame. Ali, šta je Casablanca? Ali očito ili... onda ne razumeju pojam. Pa nije, da, ali pazite da ih malo branimo. Ajde, menjaju se termini kroz vreme, jel? Pa tako izraz, recimo, karati je potpuno promenio značenje. Ili bilo izraz da, revanšizam, jel? Karati je bilo karala majka Lazara. Naravno, ili je, ne znam, Sterija u svojoj oporuci, u svom pismu, jednom vršačkom profesoru i trgovcu poznatom piše moje da karam rod. Da. Sad je to, su autobiografi Sterini promenili pa su stavili moje da korim rod. Da. Jer je karanje dobilo, jel da, nešto sasvim drugo kao značenje. Tako vam i sa revanšizmom, tako vam i sa gomilom drugih stvari. Tako da melodramsko, da, možete pronaći kod Tolstoja, možete kod Čehova, kod, ako I, je to to. I u Remek delu Godine vrana, onaj rastanak i susret na samoj granici. Pa to da, je... to je, da, to je. Znate šta je suština? Iza umjetnosti ne sme da ostaje ravnodušje. Tamo gde, ne znam, dvoje ljudi odlaze da se više nikad ne sretnu, tu onda nema umjetnosti ako vas to ostaje ravnodušnjima. Tamo gde vi aktivno učestvujete u tome ili, ne znam, daj Bože, pustite suzicu ili, ne znam, ta scena ili situacija iz romana, iz filma, vam oznoj dlanove, to znači da onaj ko je radio taj film nije dan gubio, nije uzelo trošio vreme. E sad, ono što me fasciniralo takođe, a i te kako ima veze sa ovim današnjim vremenom, dakle, zar je moguće, gospodine Kovačeviću, da se ništa nije u estetici, u načinu razmišljenja života, u našim, kako kažu ovi sad pametnjakovići, Samo nemojte reći po defaultu i narativ, molim vas. Ne, šalim se. To su dve najmodernije reči. Ali hoću da izbegnem neke reči. U našem biću, zar je moguće da se ništa nije promenilo 100 godina? Šta hoću da vas pitam? Divan mi je izraz koji ste upotrebili dekasabizacija Beograda, to je pod jedan. Pokušaj je bio taj doček 1900-te da se to upriliči na jedan evropski modern način. I sve je to bilo super, sve je išlo fenomenalno. Dok se nisu pojavile zurle. Dok se zurle nisu pojavile. Ne živimo li mi danas? Pa živimo. Potpuno vam je, observacija je apsolutno tačna. Naravno da živimo. Pa pokušajte danas da... Dakle, da objasnimo vašim gledalcima, te 1900-te kao i 2000-te, dakle, Beograd živi u zabludi da je to početak novog veka i tako i dočekuje 1900-tu. Prosto matematički
je napravljen previd da novi vek ne počinje sa tom 1900-om, nego 1901-om. I mi smo, ako se sećate, čekali 2000-tu kao novi milenijum. Što nije bilo tačno. Sad to nije bitno. Dakle, u hotelu Srpska kruna zamišljen je jedan evropejski doček, jer za Boga milo... Gde će možda i kralj doći. Tako je. I u to vreme već jako mnogo beogradskih studenta studira po evropskim gradovima, od Praga, Pešte, pa do Londona, Boga mi, i do Berlina. Oni su tu se skupili, jel da, i zbog dočeka Nove godine i zbog katoličkog Božića, jer u njihovim državama to su spojeni praznici. I sad imaju potrebu i nameru da jedan takav evropski doček naprave, dakle, u hotelu Srpska kruna za ove vaše Šapčane koji su studirali u Beogradu ili koji ga dobro poznaju. To je sadašnja biblioteka grada Beograda, na kraju Knez Mihajlove, ona zgrada. Da. E, to je bila Srpska kruna. I sad tu je ambiciozno zamišljeno da oktet gospodina Mokranjca otpeva nešto, pa da dva velika glumca izvedu neki skeč. Pa se svira Brahms. Pa se svira List i Brahms, pa ne znam, tu su naručene i četiri sestre iz Pančeva, koje su jedan dobar gudački kvartet. Naravno, preko puta u Pomorčini svoj red čekaju gospođa Bombona sa svojim dajrama i njen muž sa zurlama i sinovi koji lupaju tarabuke, i tako će taj Brahms i List, kad oni grunu u te hotel, pobeći niz Knez Mihajlovu bez osvrtanja. Pa to bi vam se i danas dogodilo. Samo što to ne bi bila Bombona. Ali opet se sve pretvara i u Srbiji danas, kao i tada, u paradu pijanstva i kiča. Citiram sad ja nekoga. I to sam hteo da vas pitam. Kako se boriti zaista protiv toga, ako smo videli da su pokušaji postojali, evo, i pre 100 godina. Pa evo moj pokušaj. Naravno, i ovo je vaš pokušaj. I ovo je vaša emisija, vaš pokušaj. Polako, strpljivo. Svako treba da učini koliko mu je dato i koliko može. I zato, dakle, ne mogu da shvatim da ljudima nije jasno do koje mere je biti lepo, korisno, do koje mere je, na kraju krajeva, rodoljubno biti učtiv, biti korektan, biti ljubazan, razumete, ljubazno odgovoriti na pitanje, uputiti čovjeka na pravu adresu kad ga pita, ne orati komšijsku njivu, ne bacati đubre sa balkona, razumete, ne biti agresivan ni u verbalnom, ni u fizičkom pristupu rešavanju problema. I onda se vraćamo na nešto što je fenomen modernog vremena, dolazimo do medija. Dakle, mediji su, posebno ti vizualni mediji, dakle elektronski mediji, kreatori mentalnog sklopa jednog grada, jedne čaršije, jednog naroda ili jedne države, razumete? Da. E, to je, dakle, priča o Beogradu koji ulazi u novi vek sa namerom, dakle, da taj svoj severni prostor otvori prema Evropi. Kroz taj prozor severni prolaze zvuci valcera. Tu se čuje i Sibelius, tu se čuju i skandinavski dramski pisci, tu se čuju i Rusi, tu se čuje i Čajkovski, čuju se rečenice Čehovljeve, i to je prozor koji gleda na Prag, na Bratislavu, na Beč, na Berlin, ali još uvek je to je noga koja je obuvena u tu neku lakovanu cipelu, jel da, i koja je ka tamo zakoračila, ka tim bulevarima, koji su već uveliko osvetljeni, ne više plinskim, nego električnim sjelicama, ali onaj južni prozor još uvijek je kasaba, još uvijek je blato, još uvijek je miris čumora, još uvijek su tulumbe i baklave, još uvijek su zurle. I u toj dihotomiji tako prođe život, jedan, drugi, treći, generacije se slažu. Vidite da ni danas nije stvar bitno drugačija. Mi danas, naravno, te kočije bez konja, za kojima je trčalo pola Beograda kad su se prvi put pojavili u Beogradu, ne doživljavamo sa tolikom fascinacijom, ali pokušajte vi da ovu knjigu prodate u Bujanovcu. Pokušajte da prodate ovu knjigu u, ne znam, bez namere da bilo koga podcenjujem. Naravno, geografija određuje ne provinciju, geografija određuje adresu, a stanje svesti vas određuje da li ste provincijalac ili niste.
I moguće je da u Bujanovcu ima više sjajnih ljudi i procentualno većih intelektualaca. O tome je sjajno pisao u filozofiji Palanke. Da, da, Konstantinović. Da. Znači, to vam je sad u Beogradu moguće da u tom provincijalnom stanju svesti ima više procentualno pasioniranih gledalaca Farme nego u Šapcu. Ali koja se muzika sluša? Šta nam se prezentuje? Pa sve, eto, o tome pričamo. Evo da je malo, jedan mali omaž vašem gradu, mislim. U Beogradu je postao jedan jedini klavir koji je u kafani Grčka kraljica služio da se na njemu seče jagnjetina i prasetina. Bukvalno. Jevrem je u Šabac doneo, odnosno Jevrem i oni koji su sledili Jevremov primer, su doneli 28 klavira. I otuda nije slučajan stih da je, ne znam, Šabac bio mali Pariz, nije slučajna priča o toj šabačkoj kulturnoj mapi koja je daleko nadilazila i neke gradove preko Save, tamo. Ne dakle da se sad osvrćemo prema Loznici i prema jugu, nego i prema severu. Šabac je do pre dve godine bio zaista jedan mali, lep, sređen evropski gradić, ako mogu tako da kažem. Sa punom odgovornošću vam sad govorim da je Šabac postao ne Palanka, nego kasaba. Da, da. Pa verujem. Ali onda je to problem, dakle, opet se vraćamo na čega? Vraćamo se na kulturu. No, vraćamo se i na medije, naravno. Koje te ljude, juče čujem, sticajem okolnosti da su bili, ne znam, izbori u Šapcu i da je na svih 57 mesnih zajednica ubedljivo pobedila stranka na vlasti. Pa to su isti ljudi koji su pre dve godine uživali te blagodeti evropskog životnog koncepta. Šta se s njima dogodilo? Pa otrovani su medijima. Ta impregnacija, dakle, slobode, kulture, ta impregnacija koja se po njima polako počela hvatati da se ode u knjižaru, da se ode u pozorište, je grubom silom medija skinuta sa njih. Ne verujem da se u svih 57 mesnih zajednica moglo krasti. A onda dođete do pozicije... Nije se krali, nego su se takmičili sami proti sebe. Pa verovatno, niko nije izlazio. Pa da, ali vidite koliko je za jedan istorijski previd potrebno vremena da se on ispravi. Neki se neće prosto ispraviti nikad, jer kad je neko ko dvojica bez duše, jedan bez glave, kad neko dođe do te sile i do te pozicije moći da on kontroliše sudbinu 7 miliona ljudi, mislite li da će se on toga odreći sa jednom lapidarnom lakoću? Ja ne mogu više, umorio sam se, hvala vam. Ne želim. Nego će taj neko pokušati da monopoliše sve medije, da taj će neko pokušati da se u toku predizborne kampanje pet puta dnevno pojavi na pet medija s nacionalnom frekvencijom, uključujući i situacije u kojima će se dve emisije preklapati. Taj neko, tom nekom će biti malo i to što ne kontroliše radio i televiziju Šabac ili ne kontroliše ribolovačko društvo u Sremskoj Mitrovici. Vi ste čovjek koji je, pored toga, to što radi, naravno, reditelj, dramaturg, profesor i tako dalje, je vrlo aktivni politički. I ono što je meni zanimljivo pitanje i koje hoću da vam postavim, čak sam i hteo, mislim da sam vas i pitao privatno, kako ste uspeli uopšte da sa takvom omrazom prema vama među ovom sadašnjom TZV političkom elitom koja urušava i urinira po svemu onome što je dobro, kako ste uopšte uspeli da dođete u situaciju da u Narodnom pozorištu napravite to što ste napravili, dakle, simfoniju sa 60 i nešto učesnika? 100. Sa 100 učesnika. Sa 100 učesnika. I kako ste uopšte uspeli da se izborite, da režirate ono što ste napisali, a pričamo o godinama vrana? Nisam ja se usudio uopšte. Ja sam pozvan. Dakle, to... Je vas to iznenadilo? Naravno da jeste. Ja sam bio šokiran kad sam čuo da... Naravno da jeste. To je komad koji je nuđen i koji je odbijen od prethodne uprave. Mislim, valjda su shvatili da ne mogu bez mene.
Ali mislim, aj malo sada da ne budemo kritizeri. Ja zaista, dakle, da, šta hoću da kažem, da tu nije bila nova uprava, da Goncić nije došao na mesto upravnika, da Molina Fotez Udovički nije direktor Drame, ja bih verovatno i dalje pisao samo romane, mislim. To je... A onda dolazimo u situaciju da vas opozicija preko vrsnih poznatih kolumnista koji sve čitaju, sve znaju, sve... Nemate vrsnih, hajde da se držimo toga poznatih. Da. Da izbjegamo to vrsnih. Da, poznatih, da. Ja kažem, ja sam odgovorio neki dan, javno sam odgovorio na tu konstataciju, na taj tekst, da vas optuže da je predstava katastrofa, da kažu da je to, čak je gospodin rekao, mislim na Teofila Pančića, da je, nije mogao čak ni da napusti, jer mu nisu dozvolili, da je to desničarsko i desničarenje, orgijanje, nacionalističko i tako dalje. A suštinski, ono što ja predstavu kažem, nisam gledao, roman je remek delo i sve je samo ne to. Pa vidite, morate dovesti uvaženog gospodina koga ste pominjali malo pre ovde. Pa ta a vi ste to pročitali, ja pretpostavljam da ste pročitali. Jesam. Morate to bitnije postaviti. Kako to komentarišete? Pa, znate kako, glupost i zlo obično idu zajedno. I onda se trude da budu viđeni i da budu primećeni. Sve će u prvi red. Ako uz glupost i zlo ide mržnja, ona će mahati i reći, evo, ja sam tu. To o čemu vi govorite je prosto produkt gluposti i neznanja. Dakle, gospodin koji je sebi dao za pravo da napiše tu rečenicu ima znatno dužu bradu od obrazovanja. Duže pušta bradu nego što... Ili ja sad, za one koji nisu čitali Godine Vrana, ja ću odmah da kažem, radi se o ljubavi Nemice i Srbina. Dakle, ma da, ali nije stvar u tome. To je prosto, znate, jedna organizovana hajka. Ja sam tu... identično sa Čekošu bez gospodina koga ste vi pominjali, imaju u Novom Sadu na okruglom stolu predstava igrana u Beogradu zato što Novi Sad nije mogao da da tehničke uslove koje predstava zahteva. Pa je onda predstava u okviru festivala Sterino pozorje odigrana u Beogradu, a sutradan se išlo na neki okrugli sto na kome je ta grupa anonimnih, potpuno anonimnih ljudi koji su nepoznati i svojim ujacima i tetkama napala predstavu istim tim rečima da je to, ne znam, nacionalistička predstava, kako ja to mislim da igram u Zagrebu i mislim slične budalaštine. Dakle, ne možete se vi osloboditi zla u ljudima. Iako je ta haranga organizovana zato da se predstava eliminiše, a da se otvori prostor za, ne znam, da se nagrade daju nekim drugim ljudima, ja mogu da kažem da su oni uspeli u tome. Sad, da li je mene to pogodilo? Pa nije. Ali ipak, su Godine Vrana, da mislim na predstavu, dobili i Starinu nagradu. Ma, dobili su jednu utešnu glumačku, koju je naravno gospodin koji je dobio više nego zaslužio. Radi se o Aleksandru Srećkoviću, ali ta je predstava trebala dobio 6-7 Sterinih nagrada. Razumete? A mislim, na takav jedan besta... Šta je danas moderno zalepiti etiketu nekome, aha, nacionalista, aha, ne znam, šovinista, i već tog trenutka vi ste u mnogome određenu osobu, bilo da se bavi sportom ili bilo da se bavi, ne znam, umetnošću, ovog trenutka šta je moderno, rusofil, putinofil, i vi ste, dakle, istog trenutka eliminisani, bez obzira što ste najbolji tenisar na svetu, bez obzira što skačete u dalj najviše na svetu ili bez obzira što ste Čajkovski. Jel? E, to se ta vrsta etiketa i ta vrsta, dakle, laveža iz čopora, mislim, nedostatak talenta uvek ima osobinu i potrebu da se grupiše i da laje iz čopora, je upravo zbog toga je urađena. A pritom, sad, da se, kad ste već inicirali tu temu, cela buka i bes tog gospodina koga vi pominjete, koji ima respektabilno srednjoškolsko obrazovanje, je nastala na činjenici da on nije pušten da izađe iz pozorišta
da popuši cigaretu, pa da se nakon pauze vrati. To je samo dokaz koliko on malo poznaje unutarnje ustrojstvo pozorišta. Takav gestus nije dozvoljen nigde u svetu. Vi ne možete na Broadwayu izaći sa predstave na pauzi pa se vratiti ponovo unutra. Ni u jednom pozorištu na svetu, jer na taj način vi ne možete da kontrolišete sve ljude koji će izaći, 100 ljudi, 200 ljudi, kako ćete znati ko je bio, ko nije, kako ćete sprečiti one koji nemaju karte da uđu ponovo, kako ćete na kraju krajeva voditi računa o bezbednosti pozorišta. Tako da je ta prosto buka proizvedena činjenicom da je njegova nikotinska kriza bila dovedena u pitanje, jer mu se nije dalo da izađe van zgrade, pa ga se onda ne bi pustilo da uđe. I to je, dakle, bio esej o dubokoj državi u kojoj čak ni upravnik pozorišta ne zna na koji način mu duboka država kontroliše pozorište. A kad smo već tu, ajde da opljunemo i ono što se dešava na sceni, jer, Bože moj, to je, ne znam, to je čiftinski nacionalizam, komad koji govori o ljubavi, gotovo ne mogu, je čudu ljubavi između Nemice i Srbina na kraju Prvog svjetskog rata, pa mislim, ako je to nacionalizam, onda eto ga, eto nam ga. Da. Eto nam ga. Ali ne treba tome pridavati značaj, previše smo vremena potrošili na to. Ne, ali htio sam da vas pitam, ne, iz prostog razloga, znate zašto? O tome se dosta govorilo u domaćoj javnosti, ja naravno, to mi morate dozvoliti. Da. Ja odgovaram sada publici koja gleda ovu emisiju, onda će mi neko reći, a dobro, zašto to nisi pitao? Da, jasno mi je, ali evo, ajde da dopunim taj odgovor. Znate, postoje ljudi, retki ljudi, tako je bio Tirke, pokojni, koji nemaju to validno obrazovanje koje je definisano činjenicom da mu visi diploma na zidu u ramljena i ne znam, nije dobro, tati i mami rekao, evo vam diploma filozofskog, a ja ću sad da se bavim filmskom kritikom ili novinarstvom. I onda je prosto čaršija dovede nekoga do te pozicije apsolutnog sveznanja, ko će sa jednim minornim obrazovanjem, ali sa strašno mnogo prepotencije pisati o filmu, određivati... Samo moram sad da branim Teofila Pančića, znate zašto? Čekajte da ja završim misao, pa ga onda branite. Može. Neko ko će, ne znam, odlučivati o tome ko će dobijati Ninove nagrade, neko ko će odlučivati o tome, ne znam, koje se predstave mogu smatrati nacionalističke, koje su dobile taj brend da nisu, koje su dobile da jesu i tako dalje, i tako dalje. Eto, to je suština. I mislim... Suština gde ja hoću da branim Teofila Pančića je sljedeće, da sam, pošto... Ajde sad, glupo je da sad ja pričam... No, trošimo previše vremena. Ne, hoću da kažem samo jednu stvar. Da sam ipak nekoliko dobrih preporuka pročitao od njega, u smislu pročitaj, i da sam se zaista uverio da je to trebalo pročitati. E, samo sam to... Pa ja ne mogu da delim vaše mišljenje, jer recimo sve što je on preporučio kao Ninove nagrade ne valja ni Pišljiva Boba. Pas i kontrabas. Razumete. Ma dajte, molim vas. Dobar je pas i kontrast. Odlično. Pa eto, vidite, to je opet onda o ukusima, da, o ukusima ne treba raspraviti. To mi se dopalo. Mislim. Tako da, to vam je, dakle, srpska scena kulturna nikad nije bila lišena ovoga što se i meni i vama dešava danas. Uvek su bili kaležijanci protiv Andrićevaca ili Crnjanskijevaca, uvek su bili, ne znam, ovi protiv ovih, Jekavci protiv Ekavaca, ne znam, uvek je bilo, aha, ovo je sad, pustit ćemo malo disidentima, a ne, ovo sad mora da bude, ne znam, Oskaru Daviću, jer je previše otišlo disidentima i tako. Mene to ne interesuje. I ja imam, dakle, svoju kulu u slonovače, ja sam čovjek koji živi na selu. I ja sad kad se završi ova emisija, znate šta idem da radim? Da prskam vinograd. Razumete? I trudim se da budem van svih tih kuloara. Ne zanima me, daleko sam ja od toga da mene tuđe zlo ili tuđe neznanje može povrediti. Ali tu je problem druge vrste što povređuje mlade ljude koji taj oklop nisu izgradili i koji, dakle, ulaze širom otvorenih očiju i potpuno otvorenog srca u jednu novu profesiju od koje očekuju samo radosti, razumevanje ili, ne znam, pokroviteljske korektive
onda kad neke stvari nisu dobro uradili. I onda su oni u sukobu sa tom količinom zla. Kuda ide literatura u Srbiji, uopšte umetnost u Srbiji, po vašem mišljenju? Pa dobra literatura ide u dobrom pravcu, a ovo što ne valja to... Lepo, ajde, dobro, ako... Ne, čitam samo svoje romane, tako da ne mogu da vam odgovorim na to pitanje. Jel čitate svoje romane, stvarno? Šalim se, pa mislim... Jel uzmete ono svoje? Jel sam primetio da ne možete da se setite, aha, moguće, pa ste onda rekli, da, izvinjam se na samo citat. Da, pa nije mogu da pašte, možete imati tu količinu samozaljubljenosti. Evo sad, recimo, kad budem pisao Beograd 2, morat ću da pročitam ponovo ovaj roman, jer se neke stvari u naraciji, u fabuli, u korišćenju likova iz romana nadovezuju na ovaj. A sad baš da je neko do te mere... Ovo sam ja rekao, to je šala, to je odgovor Handke bio na pitanje šta čita. Čitam dobru literaturu, čitam svoje romane. Ne znam zašto bi čovjek bio do te mere samo zaljubljen da sad ne znam čita svoj... Mada se stvari zaborave. Moram da vam kažem da onako ponekad kad uzmete neku svoju pesmu mladenačku pa je pročitate ili ne znam neka stranica neke knjige, vidite da se mnogo toga zaboravi. Suština je da imate, dakle, izgrađen stil. Kako ste stigli da u 5 godina postignete toliku i toliko kvalitetnu hiperprodukciju? Pa, znate kako? Ajde, kad ste već tu, nemojte da mi zaboravite. Ne, naprotiv, to ćemo na kraju. Pa, ajde, recite to Lope de Vega koji je napisao 1500 drama. Šta je hiperprodukcija? Rekao sam kvalitetna. Ne, i Lope de Vega je vrhunski pisac. Čudo od dramatičara. Dakle, šta je poenta? Poenta je u tome što... Možda smo mi pričali o tome u nekoj od naših prošlih susreta, ali ajde ja to ponovim. Dakle, dolaskom naprednjaka na vlast, ja sam istog trenutka postao nedarovit, nezanimljiv i pisac koga treba. Ajde, nećemo ga baš ubijati, ali ćemo ga u umetničkom smislu sahraniti. 18 godina je prošlo od moje posljednje predstave u Narodnom pozorištu. 18 godina, ne možete da verujete. Dakle, onog trenutka kad su naprednjaci došli na vlast, kad su svoje džipove parkirali... Ali opet su vam sad naprednjaci dali da uradite pa to? Pa zato što sam im trebao. I drugo, nije to Vučićevo i Goncićevo pozorište, to je, nije ni Kneza Mihajla pozorište koji ga je sazidao svojim parama uz još nešto malo priložnika. To pozorište pripada Boris Stankoviću, pripada meni, pripada Nušiću, pripada Vesi Lukiću, pripada Kosti Trifkoviću. To je naše pozorište, ne njihovo. Nije to državno pozorište. Nije to Vučićevo pozorište. Sad treba Vučić i da određuje o tome ko možda bude igran u Narodnom. Zašto nisam igran 18 godina? To je pravo pitanje. Zato što su Čankolizi hteli da se dopadnu Vučiću. Zbog toga. Mislite da Vučića zanima da li se Siniša Kovačević igra u Narodnom pozorištu ili u bilo kom drugom pozorištu. Zašto sam od strane vašeg sugrađanina Dušana Kovačevića odbijen u Zvezdara teatru? I to tako što sam u 11 sati poslao novi komad koji se zove Najlon i svila. U 1 sat mi je odgovoreno mailom da su puni u naredne 3 godine. Pa nisam ja tikva bez korena. Tako se ne komunicira sa studentom 2. godine dramaturgije. Zašto? A zašto sam pozvan? Pa zato što im trebam. Zato što nemaju krcate predstave, zato što se velika drama igra već 20 godina večito na kartu, više zato što 20 godina i 22 sada već. Zato što je za predstavu Godine vrana, 11.500 karata je dakle rezervisano. 11.500 karata. Tolika je waiting lista za jednu pozorišnu predstavu. Pa zato sam pozvan. Pozvan sam što nema niko bolji. Pitate me zašto, ne znam, odnosno pričali smo o tome, zašto ne učestvujem na konkursima literarnim. Pa ne znam s kim da se takmičim.
uz dužno poštovanje i uvažavanje nekih ljudi koji pišu. Zaista mislim da dobro pišu, ali nemam s kim da se takmičim, a drugo neću da mi autodidakti odlučuju o tome da li je moja literatura dobra ili nije dobra. Znate ko će o tome odlučiti? Moja i vaša deca, unuci, ono što vreme kao majstorsko rešeto, dakle proseje i što ostane, to će biti. Mislite li da bi sa najboljim romanom na srpskom jeziku, koji se svakako zove Nečista krv i pripada Bori Stankoviću, nešto bilo drugačije sa Ninovom nagradom? Koje je šta? Aj nabrojite mi sada, ne znam, pet romana koji su, dakle, posebno još iz vremena kad se moralo voditi računa o ključu, pa nije nam dugo dobio Slovenac, ajde damo Vitomiru Zupanu, ili ne znam, nije dugo dobio Hrvatin. Ali se radujem što je Žika Pavlović dobio. Pa dobio ga jer ga je zaslužio. Mislim, dobio ga jer ga je zaslužio. I ima odličnih romana koji su dobili Ninovu nagradu. Ali ima izvanrednih, ali ima i onih katastrofa. Ma, katastrofa. Pritom ja gledam jednog od ninovskih žiranata. Ovo opet dajem previše prostora i ljudima koji ne treba da me zanimaju, ali samo kao ilustraciju vama, kao čovjeku koji je profesionalni, jel da, čitač, ne čitalac, nego čitač. Dakle, se taj čovjek objašnjava u jednom intervju jednoj dami, on je, dakle, član žirija Ninove nagrade, objašnjava da je njemu kad uzme roman da čita najvažniji stil. I onda ne možete da verujete šta ste čuli. Ne možete da verujete sa koliko neznanja taj neko treba da odluči o sudbini buduće jednog 24-godišnjeg pisa. Što bi rekli, niđe veze. Pa niđe veze. Dragi moj žirante, sa vrhunskim stilom možda se napiše i sudska presuda. Postoje sudije čiji stil je briljantan. Ilija Radulović. Vrhunski stilisti su pisali, recimo, udžbenike iz anatomije. Čitao sam neke odbrane Ilije Radulovića. Pa eto stila. Pa eto stila. Razumete? Ili, ne znam, način na koji neko napiše uvod u pravu možda bude stilski besprekoran. Roman, primarna kategorija kod romana, da, dakle, nije stil nebitan, ali to je negde među onim poslednjim vagonima, odmah do poštanskog vagona. Znate kako se nekad pravila kompozicija vozova. E sada, znači na svu tu muku koju neko treba da u tim besanim noćima i ne znam, krojeći sudbine nekih imaginarnih ljudi, ono što ne treba da doživi, ne treba da to bude kofa izmeta. Znači, suština je u tome da i taj skribomanski roman koji je neko napisao i koji ne valja pola lule duvana. Ne možete taj napor silni, te neprospavane noći tako poniziti i tako ujesti za srce nekog što ćete mu reći, vidi, brate, budi ti logoped. Ili idi ti krpi, šerpi, lonce. Zloko, da, tlokrp, lonce, da, krpi. Jeste. E, to pitali ste, dakle, za mapu Srbije. Vidite da se opet isepala, izdelila na ove. Ja ne pripadam ovoj grupi koja ignoriše Ninovu nagradu, jer sam ja sa tom svojom, uslovno rečeno, ignorancijom počeo par godina pre njih. Ali vidite da imate i sada, ne možete, sve što ima nacionalni predznak, to se istog trenutka posle treće strane baca u koš. Sad trenutno vlada jedna druga estetika, a opet smo došli na teren nečega što, dakle, ali isto, je politika i ništa da, drugo. Da, naravno. Pa, nažalost, umetnost i politika idu ruku pod ruku, kao uvek. I sport i politika tako u posljednje je vreme. Sad, ali interesantno mi je, i to sam spitao i ponavljam, izdavač, AV Srbija d.o.o., i sad da ne čitam dalje, a ja sam siguran da svaki ozbiljni izdavač u ovoj zemlji, ima ih, koji prodaju na hiljade knjiga. Samim tim, kada recimo objaviš nešto u Laguni, pa makar zoveš se Aca Lukas ili već nije ni bitno kako, tog momenta prodaš nekoliko hiljada romana. E sad. A meni to ne interesuje. Ne, okej. Okay.
Siniša Kovačević, kada bi se pojavio u Laguni i stao ovako na... Kada bi Laguna štampala, ja garantujem da bi ovaj roman bio prodat u bar 15 do 20.000 primjera. Pa, prvo, Laguna ga prodaje i ja sam im zahvalan na tome. Dakle, taj se roman između ostalih mesta gde se može kupiti u Laguni. E sada, šta je, dakle, suština? Suština je u tome da... Na primjer, naveo sam Lagunu kao primjer. Da, pa to je ozbiljan izdavač, dobar ste primjer našli. Meni ta vrsta pomoći ne treba. Ja ću prodati 20.000 primjera kao romana i bez pomoći Lagune. Njihova pomoć je dovoljna učinici da su bili do te mere benevolentni, prepoznajući kvalitet u njemu, a i određenu vrstu marketinških potencijala i merkantilnih potencijala, pa će ga držati u svojim izlazima. To je meni sasvim dovoljno. Ja, dakle, te romane štampam kao sam izdate. Ja sam izdavač, jer sam shvatio da je tako jednostavnije i bolje. Mnogo jednostavnije. Svaka ozbiljna izdavačka kuća bi, kad odnesete roman, rukopis, jel da, angažovala urednika koji bi vam rekao, javi mi se za 2 meseca, pa bi onda rekao, odličan je roman, a mi ćemo to štampati 2024. jer smo, ne znam, puni, pa imamo to i to. Ovako je prosto to način na koji ja odlučujem o svojoj sudbini. Mislim, to je ono što je suština. Imao sam mogućnost da to radim, jer sam svojevremeno, registrujući neku firmu za proizvodnju filmova i pozorišnih predstava i televizijskih emisija, na savjet tog advokata koji mi je radio registraciju te firme, dodao tu i izdavačku delatnost. Tako da nisam nezadovoljan ni načinom na koji me tretira ovaj izdavač. Prevođenje na druge jezike, krenimo, ali sad da ne nabrajam, sad i Godine vrana, pa Osvajanje zavičaja, pa Reka na 4 uši, tako dalje, Beograd itd. Dakle, ima li interesovanja od stranih izdavača, ima li i kako ide to da se ovakav jedan roman ili Godine vrana recimo pojave na engleskom, francuskom? Ja te kontakte nažalost nemam i ne znam kako se to radi. Moguće da bih trebao da angažujem nekog agenta, ili, a to je malo komplikovano i mene to i ne interesuje previše. Dakle, vi sad... Dakle, jedan sjajan čovjek, odličan prevodilac, je počeo da prevodi roman na ruski i onda je umro, nažalost. On je hteo da ga prevede na poljski, pošto je slavista i prevodio je u toj interakciji srpski. U kom romanu pričamo? Pričamo o Godinama vrana. Dobro. Ali eto, nažalost, je preminuo. On je preveo neke moje drame na ruski i onda smo se tako upoznali. Ja pravo da vam kažem, ne znam kako se dolazi do toga da vam neko prevede roman engleski. Kome ja to treba da se javim? Koga treba da tražim? Lupio sam neki španski. Ne, pa nije bitno italijanski. Nije bitno koji. Ja, na način na koji ja to shvatam, ja mislim da to treba da uradi država. Ako je do promocije kulture, a ima tamo ataše za kulturu koji primaju apanaže u Španiji, u Nemačkoj, ne znamo ovamo, onamo, onda taj ataše za kulturu treba da ode kod nemačkog izdavača i da kaže dobar dan. U Srbiji ove godine imamo 4 odlična romana. Da li biste vi uz našu malu podršku materijalnu pristali da ih prevedete i objavite? E, a onda posle opet ide ceo taj sistem vrednosti koji ja opet ne poznajem dovoljno. Kad se ti romani prevedu i odštampaju, pa treba neko da ih prodaje u Nemačkoj. Treba neko da ih... Reklamira, razumete? Ja to niti umem, čekam, valjda će se nešto dogoditi, ali mislim, dobri su, nisu sardine, neće se pokvariti vremenom, ali zaista ne znam kako se to radi, mislim. To ne, mene... Znam da je čovjek, recimo, me zvao iz Zagreba, neću pomenuti ime te izdavačke kuće, koji je hteo da objavi Reku sa 4 ušća, jer se ona velikim delom odvija i u Zagrebu, ali je tražio da se prevede na hrvatski.
Hrvatske. Meni se to nekako činilo uvredljivim, nepotrebnim. Pa znam, ali ni mi kada čitamo hrvatske pisce i koje... Pa niko ne prevodi ovdje, ni Tomića, ni Vedrana Rudan, niti to... Ni Jergovića, ni... Nikoga, da. I na kraju krajeva tako i treba. Da, to je pošteno. Da, pa to je pošteno, da. Malo mi smeta, voleo bih da srpski pisci, dakle, imaju takav medijski tretman u Hrvatskoj, recimo, kakvi hrvatski pisci imaju u Beogradu. Ne smeta mi što Hrvati imaju taj medijski tretman u Beogradu. Naprotiv, dobra knjiga zaslužuje da izađe iz atara, iz omeđenosti vlastitog dvorišta, i treba dobar, ne znam, Dežulovićeva knjiga ili, ne znam, Rudankina ili, ne znam, Tomićeva da bude u izlazima beogradskih knjižara. Ali nekako mi se čini da tu nema interakcije, znate. Mene niko nije zvao da gostujem ni na jednoj hrvatskoj televiziji. Ili, ne znam, niko me nije zvao da naruči 300 primjeraka Beograda ili, ne znam, pa da ih stavi u izloge zagrebačkih knjižara, ili da me zove, ne znam, Aleksandar, kako se zove, Stanković, da, u svoju emisiju. Vidim 14. da gospođa Rudan ne oskudeva o tim pozivima. I ponovit ću, ne smeta mi to što gospođa Rudan ovdje ima crven tepih na svim televizijama na koje poželi da uđe. Malo mi smeta što mi to nemamo u Zagrebu. A jedan je jezik, jedna je to kulturna matrica i, mislim, greota je, štete. Šta radite kada ne pišete? Odnosno, loše sam postavio pitanje. Kad pišete? Pa, kad pišete? U koliko sati onoga? Ajde, sad ono kao, aha. Dobro, treba da... Da, promenit ću, iznenadit ću vas. Znate, vi ste mnogo mlađi od mene. Nekad je noć bio moj dan, a sad mi je dan. Sad sam nekako mentalno spremniji ujutro nakon buđenja. Ja sam sve svoje knjige ranije i drame i napisao i sve velike knjige pročitao noću. A sada radim danju. Noću je problem... možda previše lično, izvinjavam se vašim gledalcima, mene ubio nesanice. I onda ja noć koristim da nešto kao gužvajući posteljinu krojim taj roman budući, smišljam. Znate, i onda je kad vi znate sve o svemu, kad vi bukvalno znate ko će gde ući, ko će izaći, ko će umreti, kad će umreti, što će umreti, od čega će umreti, onda i kad sklopite ceo taj sled... Faktički pričate sami sebi priču. Krojim je. Da. Krojim je, izmaštavam je. Da. A onda, kad je to sve gotovo, ja nisam nikad seo da pišem i drame dok sam pisao, i naravno pisat ću ih još, ni roman dok mi nije potpuno gotov u glavi. I eto vam onda odgovora otkud, vi ste to nazvali hiperprodukcijom. Ja to ne bih nazvao. A ne, nisam ja, da, molim vas. Nisam ne, ništa ne. Loše mislio. Ne. Ja sam rekao tako dobru... Kvalitetno, ali... Apsolutno sam, dakle, zahvalan na tom komplimentu i nisam ovo, što bi rekao jedan veliki srpski pisac, dramski, najveći u drugoj polovini 20. veka, Aca Popović, nisam vam to prekonosirao. Nego, da. Dakle, ako vi u tim noćima, nesanice ili, ne znam, danima, dok šetate psa ili, ne znam, dok prskate vinograd, nije bitno, smislite jedan roman, onda je ono što vi treba da uradite na kompjuteru tek egzekucija. I onda ajde da podelimo stvari na neke matematičke obrasce. Jedan roman, recimo, neka ima 300 strana. Ako znate sve o svemu, kako ćete i šta ćete, pa dovoljno je da pišete jednu stranicu dnevno. I eto vam romana za godinu dana. Razumete? Ali tu se postavlja problem, dakle, iscrpljenosti, mentalne iscrpljenosti, toga da vam se ne ponavljaju metafore, da vam se ne ponavljaju rečenice. Ja to uspevam. Tako da ne smatram to hiperprodukcijom. Bora Pekić, pokojni, sa kojim sam imao čast, bez obzira na veliku razliku u godinama, da budem prijatelj, on je svoje pisanje doživljavao kao obavezu, kao radno vreme. I on je pisao 8 sati dnevno. 8 sati dnevno. I mnogo ljudi su tako, dakle, veliki pisaca. Zamislite, recimo, kad je Tolstoj stigao da ispiše sve ono što je ispisao, umačući gušćije pero. Pa vidim da je i Knausgård tako radio. Da, da.
umačete gušće pero u mastilo i to pišete i onda vam to neko prepisuje na čitko da bi to poslao izdavaču. Vi sad sa kompjuterom imate mogućnosti da korigujete. Ako niste zadovoljni, izbrišete, napišete novo. Ako mislite da glava 7 treba da prethodi glavi 6, vi ćete taj redosled napraviti, zavrnuti, obrnuti sa lakoćom. Jel? Tako da, pisanje nije laka rabota, ali sada prosto... Što radite onda, u stvari, da? Žalim, šta radim? Žalim što ne pripadam većem jeziku i većoj kulturi. Zato što su to romani koji su dovoljno dobri da budu ruski, ili da budu nemački, ili da budu engleski. Pa bih bar bio bogat čovjek. Mm-hmm. Znate, ako pogledate, ne znam, tiraž jednog nemačkog romana, jedan roman toga tipa bi od njegovog autora napravio milionera. Da. Isti slučaj u Rusiji, u Engleskoj. Evo, i ne znam Norveški. Kako su Norvežani, upravo ste mi stavili reč u usta, uspeli, valjda, mislim, uspeli uz pomoć države da naprave tu vrstu. Dakle, sad vidim da se Island sprema da na jedan sličan način promoviše svoje pise. Oni su, sticajem okolnosti, u jednoj generaciji se pojavilo, kažu, ovi Srbi koji tamo žive, a Boga mi ih već ima oko 500, da se pojavila jedna grupa 5-6 vrlo, vrlo respektabilnih pisaca koji su naravno prvo uspjeli da prodru na tržište Skandinavije, sad će valjda ići i ka svetu. Pripadate velikom jeziku, to je velika komparativna prednost. Arapski, kineski, iranski, znate, ne znam, a da ne pričam o španskom jeziku koji, dakle, pokriva, ne računajući, Brazil i cijel jedan kontinent. Da. Latinska Amerika. Jeste digli ruke od filma? Pa znate kako, digo. Pa nemam ja više vremena da ja sada, ne znam, ja treba da planiram šta ću u ponedeljak da radim. Nisam, odnosno, imam nekoliko filmova i nekoliko serija koje bih rado snimio. A sad baš da idem da prosim pare ili da konkurišem na konkurse na kojima ću znati da ću biti odbijen. Kao gospoda... Pa naravno, mislim... Ne nabrajamo kao Goran Marković i tako dalje. To mi ne pada na pamet. Recimo, ubeđen sam da bi Godine vrana bilo sjajan film. Ali sjajan film, izvanredan. Siguran sam da bi, recimo... ali apsolutno ubeđen u to da bi, recimo, Reka sa četiri ušća isto bila dobar film. Imam neka dva, tri baš scenarija, dakle, pisani su i mišljeni kao scenariji koji tako stoju u fioci, ali mislim... Da, pa i Osvajanje zavičaja na kraju krajeva rađeno kao to, znate, kad imate tu vizuelnu misao i kad naraciju definišete ne samo kroz verbalizaciju vaših dramatis persona ili likova vaših junaka, nego kad je naracija definisana i slikom, definisana i načinom na koji se doživljava prostor i vreme, onda je to vas vodi ka filmu. Teško je... Šta je to slobodno vreme? Ili ga imate? Pa imam, pa i naravno. Nemojte da vas odajem sad ja. Ne. Nemojte sad ja da vas odajem. U kom smislu, recite? Pa nemate slobodnog vremena, to znam. Pa imam ga tako, pa ste slobodno vreme. Razvozite, znam da razvozite, da ste ono, razvozač. Pa razvozač u onoj meri, slava Bogu, pa je tako, imam koga da razvozim. Ali imam slobodno... Ovo je bila provokacija. Da, vozim unučice u školu kad to neko drugi ne može, ali to nije toliko često. A nije, jel? Ali se bavim voćnjakom, vinogradom. Da. Čitam dosta. Šta čitate trenutno? Pa nećete verovati da šta čitam. Mislim, kad vam kažem, mislit ćete da sam prepotentan. Čitam Čarobni breg sad. I prosto mislim da čovjek zaista treba da se tim nultim tačkama svjetske literature vraća na svaki 10 godina, barem. Znate. Niste prvi koji mi je to rekao, kada pitam ljude koji su ozbiljni čitači, že čitam Tolstoja. Jedan prijatelj mi je rekao, veruj mi, uzeo sam da čitam Sveto pismo. Vidjet ćete da ćete se, recimo, u neke... Ja još nisam u toj fazi, verujte. Pa, ja kad nisam... dođete, vidjet ćete da ćete... Sa manje uvažavanja čitati neke velike pisce koje ste smatrali velikim piscima, a neke isto tako velike pisce
podići za još jedan nivo gore, jer recimo ono što ste čitali sa 30 godina, puno toga je promaklo ispod radara u trenucima kad ih čitate, a imate 50, mislim. To vam je, kaže mi jedan moj prijatelj, kako možeš nekoliko puta da čitaš istu knjigu? Kako možeš nekoliko puta da slušaš istu pesmu? Isto, pa mislim, užitak čitanja nije u znatiželji šta će se dogoditi na sljedećoj strani, nego naprotiv, u lepoti reči, u toj vrsti, dakle, te poezije koja će vas u trenutke odvesti prema filozofskim fenomenima, pa onda vas odvesti u neku zatvorsku ćeliju u kojoj vas zanima sutrašnja sudbina tog robijaša, pa će vas onda i tako dalje i tako dalje. Možete vi vrlo lako, da vas podsjetim na određenu vrstu romana koji su pisani svojevremeno, u kojoj se na početku 13. glave napiše ovako: u ovoj glavi će ovaj, ne znam, pobeći iz zatvora, sresti svoga zlotvora, imati dvoboj sa njim i ubiti ga. Takvi su romani pisani, to znate, jel? Pa je onda vas, naravno, to nije sprečavalo da čitate, jer nije suština, dakle, šta se dogodilo. Suština umetnosti je u jednoj sasvim drugačijoj rečenici. Dakle, kako se nešto dogodilo? E, to je poenta. E sad, kako i kad će se dogoditi da... Verovatno će to biti Beograd 1, 2, 3, 4, 5? Da, do 5. Da, ovo je Beograd 1. Dobro. E sad, Beograd 2, kad da očekujemo? Pa, za jednu godinu dana, otprilike. Taj Beograd 2, ovaj Beograd 1... Ali moram da objasnim, dakle, vašim gledalcima, vrlo je bitno. Ovo je, dakle, potpuno samostalan, inokosni roman koji ima svoju strukturu, svoju anatomiju. On će kao takav moći da se čita samostalno. To sam hteo da vas kažem, da vas pitam. I vi ćete posle Beograda 1 moći da čitate bez ikakvih hendikepa Beograd 4, ako vam ova prva dva promaknu. Oni će biti celina pisana rukom jednog autora, bavit će se jednim dramatis locusom, jednim mestom događanja, koristit će čak i iste dramatis persona, iste likove romana, ali svak predstavljat će jednu veliku celinu. Vidite ovo ovde, to ste pisali. Vidite ovo. Dakle, e sad, slobodan sam da primetim da ova ovde, ovo poglavlje, može da bude samo po sebi pripovetka i da uopšte nema potrebe da ima, na primer, bilo šta. Da može da bude štampana kao pripovetka i da vas izvuče iz cipela. Pa može, da, može, to je. Dakle, šta je Beograd, da završimo sa... Ne, govorimo o ovom prvom poglavlju. Ne, razumem, pa jeste to, to je estetička celina par excellence. Ona ima svoju zaokruženost, celovitost i zaista možda štampa kao pripovetka. Dakle, ovo je roman koji govori u stvari, i to će biti romani koji govore, dakle, o tom nastanku Beograda, o izlasku iz opanaka i ulasku u te neke patike ili lakovane cipele u trenucima kada jedna varošica koja je pogranična karaula postaje glavni grad jedne nezavisne države, jedine nezavisne države od Srba, bez obzira što su gradovi poput Novog Sada, Sarajeva ili čak daleko, daleko veći, u tom trenutku kulturniji od Beograda, to su gradovi na kojima se, dakle, na srpskim nogama vuku negve, vuku lanci. Lanci su lanci čak i onda kad su od plemenitog metala. Zato Beograd postaje Pijemont. I sada, zato Beograd sa tom vrstom radosti dočekuje sve te ljude koji mu dolaze da ga čine boljim. Od Sterije Popovića do Siteja, pa redom da ih ne nabrajamo. Pa, ne znam, prvi upravnik Narodnog pozorišta dolazi iz Novog Sada, govorimo Jovanu Đorđeviću, prvi popečitelj prosvete je Dositej, prvi popečitelj, drugi je, ne znam, Sterija, pa odakle dolazi, ne znam... Mnogi veliki Šapčani su tamo došli, Vinaver... I Beograd je bio... Vinaver, Laza Lazarević... Da, ali to već u vremenima kad se Beograd osovio, kad je stao na svoje noge. Vidite koliko ljubavi treba nekom Dositeju da u poznim godinama napusti
raskoš i udobnost jednog Trsta. Da. Koji je jedna ogromna svetska luka sa svim komparativima. I ovdje Kozarević napušta Budimpeštu. Da, napušta Budimpeštu. Dakle, napušta evropske bulevare, hipodrome na kojima njegovo, konji iz njegove Argele pobeđuju da bi došao u Beograd, dakle, da pomogne u izgradnji jedne nove države. E sad, vremenom, dakle, Beograd se menja i ljudi u njemu se menjaju. I sad vi u ovom romanu imate, naravno, čovjeka koji je spreman da pogine, da spase čast srpske zastave. 90 godina kasnije, retko ko bi pristao da gine za jednu šarenu krpu. I za kraj pitanje politika? Pa nemam, ja sam u politici u onoj meri u kojoj mislim da mogu malo da poguram, da mogu malo da pomognem. Mislim, to politika, aj sad da nećemo umirati od lažne skromnosti, ni vi ni ja. Dakle, obaveza svakog intelektualca je da bude politički angažovan. Da prosto ima izgrađene stavove o svemu. Da bude uvek negde u nekoj kontra. Da se čuje njegova reč. Ma da, i u tom smislu u kojoj ja mogu da pomognem i u jednoj vrlo bitnoj stvari. I neka to bude dobar završetak ove emisije. Vidite, ovaj roman će, odnosno sledeći će provesti jednu generaciju kroz pokušaj da se napravi jedan novi identitet, jedna nova nacija koja će se zvati Jugoslovenska. I to će naravno završiti neuspehom, kao što je istorija, jel tako, svedoči. Tako je i Evropa danas u situaciji da je, dakle, doživjela taj neslavni poraz, gotovo bih se usudio da kažem fijasko, u pokušaju da napravi evropski identitet. Evropskog identiteta nema ni u naznakama, ni kod Mađara, ni kod Slovaka, ni kod Čeha. Britanci su taj evropski identitetski model napustili da bi sačuvali i svoj, kroz funtu i kroz svoj mentalitet i tako dalje i tako dalje. Dakle, ništa od evropskog identitetskog modela, a ovdje se radi, dakle, moje bavljenje politikom, da možda 2-3 čoveka uspem da ubedim u to da odnos nacionalnog, dakle, emocija koju emitujete prema porodici, prema državi, prema naciji koje pripadate, ne isključuje situaciju da vi možete biti apsolutno demokratični i da možete biti... I da nemate ljubavi prema drugoj. Pa, dakle... Razumevanje i tolerancije. Da, ali je naravno logično da kad igraju Srbija i Španija navijate za Srbiju. Ne, naravno. Jel? To je suština, mislim. E sad, ta vrsta jednog pogrešno shvaćenog internacionalizma je pokušao, trebalo da bude substitut za tu vrstu evropskog kulturnog i čak nacionalnog modela. U tome se nije uspjelo. I evo nas tamo gde su ljudi, dakle, bili još pre 100 godina, a to je da ljubav prema otačbini, crni bicikli, bečki valcer nikad ne izlaze iz mode. Hvala vam puno što ste došli, što ste izvojili vreme, ispunili obećanje. Ja sam vas molio. Pa nije trebalo da me molite, nego samo trebalo da se pogode dani. Hvala vam puno i ajde sad baš da ne preteram, ali potrudit ću se da i kada bude Beograd 2 opet sednemo, jer se nadam da će se i dotle, kada se pojavi Beograd 2, mnoge stvari u ovoj zemlji promeniti nabolje. Pa daj Bože. Ajde, daj da budemo optimisti. Iz vaših usta Bože uši. Hvala vam puno. Bilo mi je zadovoljstvo. Zadovoljstvo. Sad mi dajte knjigu da vam napišem tu kurtoznu rečenicu. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja emisije TV Art. Bio je ovo Siniša Kovačević. Predlažem da pročitate svakako Beograd. Ako niste pročitali ništa pre toga. I jednostavno shvatit ćete da je to opet, kao i Godine vrana, roman epohe, početak 20. veka i dekasabizacija našeg glavnog grada. E sad, kako se to završilo, neću vam dalje ništa reći. Toplo vam preporučujem kupiti Beograd. Do sledeće emisije, doviđenje, prijatno.